svašta sam kroz svoj život protula. Danas 11 godina, večeras moja ćerka kad preseli. Ja? Eto, ne skidam joj jedin, pijem pričom, ali natrpano ja. Uvreća. Ja. Šta će? Manja ne može nikad ko što kaže. Moram misliti na živi. Moram njima pružiti nekakvu šansu i nešto, da nisam ja samo da nju žalim, ja, da volim i njih, ali ja, valja Božja, Božja je odredba naj... Šta ja znam kako? Meni niko ne mogu reći da ja to mogu preživjeti što sam preživjela. Ali dragi Bog je tu. Ja. I ja vjerujem, zahvaljujem se na svakom koraku. Da svako bude, molim Boga da i moja djeca i svačija budu na pravom putu. Je li vrijeme za odmor sad ili se i dalje radi? Evo je gospođa Jovane koju progovi. Tamam da i nju snimimo. Odi vam. Selam, kako ste? Jovana Nemere ima reuma puno. Evo da se poselamo, pozdravimo Mersiha. Enver. Enver, drago mi je. Nešto si radio, šta si radio ovdje, Envere? Ma čistim se ovo posle jesenski radovi, čišćenje, plitka, kvasina, loze od buranije i svega. Svega pomalo? Svega pomalo. Jel Hanuma da pomogne tu ili da naređi? Ona je ovo sve posjela, ja nisam ništa. Ja samo sad čistim za nju. Aha. Pa koliko tako. Ima ovdje? Jel ima pola dulma? Ima ovdje. Možda ima dulma, i ovo dole, dulma, ja. 80, sve ovo. Sve ovo, to sijete, jel? Ove žice, sve skroz do. I ovo gor skroz do puta. Aha. 10 metara ozgo do dole. Čista. Ja. I Boga mi zasijali ste, ko što kaže, pravu bašt. Ona je to sve, ja nisam ništa bacio. Nisam nikad ni radio, a spogotovo sam imao infektivno, tako ja. Da nisam. Sad malo i, ko što kaže, primirice. Ma evo, malo ovako ga dobro vrijeme tu. Ali eto, ima se posla. Kako je bilo? Je li dobro ovaj rodio vrt što se tiče evo i paprika i ovog svega? Da sušilo je sušna, ovdje, ja. Da suši. Ovdje je dobro kad nakisvi. Ali u jagnjivo je malo nešto. Omladina. Evo, dobro je, kako si ti da se upoznam? Ja sam Mersiha. Ja sam Razija Trumić. Eto, drago mi je da si. Gospođa Dobor Bradonj. Jeste, gospođa je. Jelo ti vrijeme govorimo, a ajde, ba, bježi. Eto vi. Nikad se ja nijesam librio, samo kad moram. Deko, vi ste pravo vrijedni ovdje zasijali ste, Boga mi, svašta. Svašta, sad ima malo paprika, mora se i ubrati još. Malo nas je oštetila ovo životinja, smrdi bube, ali bilo je dobro. Mi smo se borili, ja sam nekakve preparate pravila na prirodu. Na prirodnoj bazi nešto, jel? Pa jel ima šta da ih se može otjerati ovako? Ma ne vole bijeli luk, ne vole kokošinju, ja to razmutim, stavim bure, ono uđe blizu, ono. Aha, aha. One ne vole, one su čiste, valjda, životinje. Ne treba onda čistiti, jel? Da ih se riješi. Nije, onaj, stavim bure i ono, pokiselim, to je ono, ima taj miris i ono, odustavim. Samo nema buranije, svoje uništa. Prve godine. 300 pritki je bilo najmanje u ovdje. 2 kile nabrala suhe. Ja, ništa. Ništa, znači. Ima mohuna, nema unutra. Ja. Sve ali, smrdi buba. Dobro, opet sabralo se, bilo je krompira, bilo je paprika, bilo je repe, svašta ima. Svašta se posije, jel da nek se ima, jel da? Ja. Ko što kaže, za sebe. Ja. Ona je to sijala, ja ništa. Znači, Nano, ti to sve siješ, jel? Ja to sve sijem i kopam, oni malo pomognu, nije tu kuću. Aha. Pa ja malo, ko što kaže, muška, jel tako, dovoljno, ruka, neko... Ona ne mogu, kičma me boli, ona ne mogu, ja ne mogu ni da sjedim dugo. Ja kad otim u goste, pa duzim sam bolest. Pa kako uspiješ onda posijati? Pa kad se malo krećem, nešto mi budi, pa se onda odmorim. Ali jedba se vratim kuću, mi da dišem. I eto, kad dođem ovdje, sve postavljam kante, oni dođu odnesu. Neka, tako je to. Znači, ne voli puno pomahali, kaže, zaboli je kišma. No, nema, ne. Ne da mi, eto, ne mogu ni autobusu nema, drugo. Nema, kad? A imam kritičara. Aha. Pa me i to malo goni. Ima puno posla, jel da? Ja sam vidjela i ovce ovdje, ima i kuke i sve. Nisnaš ovdje sin ovce, a mi kuke i malo žita do jako ne merem više, gotovo. Odredila sam ja sad ovu pola parcili, ne mogu, ako budem živa, ako Bog da. Ako Bog da, inšala. Ako ne budem, nek siju šta hoće. Koje su godine, Nana? Pa 49. sam godište.
Pa mašala, lijepe godine. 75. Svi kažu, elhamdulillah, prezadovoljna, draga duša. Sve što sam kroz svoj život protula. Danas je 11 godina, večera s moja ćerka kad preseli. Ja? Eto, ne skida mi o jedin, pijem, pričam, ali natrpano u vreća. Ja. Šta će? Manje, ne može ali, nikad ko što mora traži. Mislit na živi. Moram njima pružiti nekakvu šansu i nešto, da nisam ja samo da nju žalim, ja, da volim i njih, ali ja, valja Božja, ja, Božja je odredba naj. Šta ja znam kako? Pa eto, nema u mene starijih brata, nema mlađih. Ja, ovo je 43. Ovo je bio 56. Ja. Samo ti ostate, ko što kaže, ali imam i sestra, jedna dobra. Ima sestra, mlađa od mene, ali kažem, ovo je mlađi nije ozitio ništa. Samo bio. Da svakom Allah da sabura i da se Allah pobrini. Ja. Meni niko ne mogu reći da ja to mogu preživjeti što sam preživila. Ali dragi Bog je tu. Ja. I ja vjerujem, zahvaljujem se na svakom koraku. Da svako bude, molim Boga, da i moja djeca i svačija budu na pravom putu. Amin. To je najbitnije. Ja. I od imanja i bilo šta. I danas ako praviš zlodjela, napraviti ne znam koliko firmi, one će ostati. Nosiš svoje djelo. Sve bude i prođe, ali ovo ostaje. Ja sam tri jame prošao. Svašta doživio 68. Ivanoviće i Omaziće i Đuđević i onda zavorio se 40 godina radio, leto, ostalo se ide. Ja. Zaleti se radi, pa se razbolimo, pa opet budemo ja, dobro, pa... Pa malo se oporavite, pa nastavite. Lijekova malo. Iđe i on, imamo lijekove, imamo dragog Boga na prvom mjestu, pa dokle god. Ja kad god legnem, elhamdulillah. Ako se probude, ako ne probude, še to je dovoljno. Yeah. Ne merim san iz ove kože. Ja ne bi se, ko što kaže, nikad ni rekla. Ni ne bi se rekla šta se more preživiti, šta se more ja. A plus beba ostala iza roditelja. Iza nojeg. Yeah. 14 mjeseci. A to je možda poslije porođaja ili nešto? Nije, 14 mjeseci imala, eto. Preselila njina mama, ona je za njom 15 dana kasnije i tako je bilo. Mene djeta snaha je preuzela i odhranila me snaha. Da ju je Allah dozu dženet lijepi. Imala sam zlatne snahe. Braću, pazili me. Tako i prije bilo, nije bilo drugo. To je stara generacija, bo. To se bilo nije ljudi. Nije bilo, ali Bog dragi, ja kažem kad Allah ostavi roba, nisam imala flašicu, nisam imala, ne znam, nešto. Da mi nahrani, ni. Hajde. I opet se, ko što kaže, čovjek je odhrani. Pa to mi je sve dalo najviše snagi, da sam povjerila da je tu Bog dragi, sve upravlja svim što postoji, pa i mnom koju me stvorio i danas, eto. Ja. I danas, evo, kad se i tebi, ko što kaže, sve još izdešavalo, evo. Svašta. I kćerka, i, jel ima samo kćerku i sina? Imam sina još jednog sina i još jednog kćerku. Uh-huh. I ona je s nama, sinu smo napravili kuću pa se oženio, do duše i on je radio, nema šta. I eto, oni su sad tu u kući, mi smo gore. Blizu ste jedni drugima, komšije, jelde? Komšije, vičemo se na kavu pa onaj, i pomognemo šta koliko me more. Yeah. Ko jači, ja imam dva zlatna unuka, da im Allah dao pravi put. Jedan ide u srednju školu, jedan je ovdje u 8. razred. Da su živi i zdravi. Svakom svači, pa imen moj dalo, samo im upravi pravim putem. To mi je dova prva. Ovo mi je snaha. Ovo mi je snaha ode na posao. Hvala Bog, počela. Kako reče djed, ja sam direktor, kaže dok snaha ne odluči drugačije. Jel? Jo, tako. Ja, on je direktor men. Aha. A kad kud ode i kaže, ja gubek direktor, hajde, dogovaramo se glavnom. Glavnom ne, nismo imali problema kroz život nikad, eto 50 pa koja boliš, godina života. Kakvi je ima. Braka našega, ja sam presadu. Jesi Nano ti odavde rodom? Jesam. Uh-huh. Ja sam u svoje sela. Ja sam iz Repe u kupus. Ma ja je u ženju ima zemlje dosta, babo bogat bio i
Eto, onda mrdu sati. Miraza je. Ja. To bi ja reba. Gdje je ljubav, gdje je ljepota, gdje je to, eto, rec. Ljubav se zna, prva pa redom. Eto, prevari me, moja draga, kao šta da ti nisam lagu, ne bi te do... Znači, njemu je mira za oko zapio. Zabije što je cura bila lijepa i sve. Naznam, još taj. Kako je bilo, da je bila ja zadovoljna, da bude Allah svakom na pomoć, da razumre svaki bračni par. U lijepom i u lijepim tim svojim odnosima i među svojom djecom i komšijama, tu je najbitniji. Kad bi meni dao ko živinica, znaš koliko su izgrađene. Šta će one meni? Da im poklonim nekom da i on pati s time. Meni je bitno pravi put da insan i da insana zapamti neko po dobru. Jest. Ovog babu ko mene, ko njega zna, gdje god ja odim, pita čija si, ako ja kažem nisam nigdje udarila nekoga, nego kaj, o, nije bilo takvog čovjeka. I ja želim... Nebalo je toliko što kaže, zaslužit. Želim, Bože, da tako i moja posljedica bude. A što kad je Bogat bio ovdje, sve ovo njegovo bilo. Sve to on kupio i struku zaradio, prodao volove, krave. Tako je prije bilo. I onda pomagao je narod normalno, jer narod ga pamti po dobrom. Ako nije pomagao, neće te pamti. Koja je ovo televizija? Šta je ovo? Je li tata brada? Jest. Pa vidio sam ja. Ja sam od napraviti. I zato si ti došao? Ma nije, oni su me zvali. Ne mogu ja riješ, hoćete me snimat. Ja sjela krompir tude i luk i došla kući. Ručali i sad nisam ja učestvovala. One se odmore odio dok malo luk sadit. Isto tako, ja sad iz ovu medaliju izašla, pričala, on nikad ne vidio tu sliku. Radila dol na njim i oni su najviše, ne znam ko je bio, ja gledam ko je. Aj reko, pitaju nešto, a i to je bila nekakva emisija. Tamam, tako da te uhvate ovdje kad si vrijedna, kad radiš, nek narod vidi, jel ne? Eto, god mačka će ručak pojesti, a ti sjedi tu. Ja mu ručak iznijela, hoću da klanjam povodu i vidim ruč. Neću zašto, hoću malo sređu. Dok je još lijepo vrijeme, jel da se malo vani bude? Onda zapalit ću to ovdje i tako. Pa ima, Boga mi, dosta posla, ima i ono dole. Pa nema, to je, ja to zadam, mogu sam. Ima smo tu dole, da oni se... Onda da dodao sam ja kosio sam zadam. Sve je ovo ruč, prije nekada. Svaka čast, ja. A dobro, sad reče kako si imao infarkt, jel da malo ja, se to kaže nije. I... Sad imaju mašine, kose i to, prije nije bilo ništa, prije moraš. Prije 2,5 godine on imao infarkt. Ja, i dogovorili se mi prvo da će on meni pomoć da kopamo, bilo na onoj emisiji. I rekao, ako ne slaže, hej, to je bilo nešto, 28. maja, u aprilu dobio infarkt i ne dođe u nju. Ma nisam nikad nikada sa oko pojine znamo. Ništa on nije mene, ali kad je teret, kakav pomoga? Pa, ko što kaže, ima uvijek nešto, ima nekog posla, nađe se. Za svakog ima. Nađe se posla za svakog. Ko hoće raditi, ima posla. Ja. Jest. Makar za sebe, ne moram ja prodavati ovo i nema sad. Dobro bi joj prodala, ali on ne mene prodat. Kažu ima ona, biže, hajde biže. Narod, evo imamo kompira. Nikad ne moram da prodam, ništa. Ja. Ne imam te komunikacije, ne idem ja po... Aha, ne ideš na pijace i tako to, ja? Ne idem ja, ono, hajde bolan, podaj nekom, ponesi ono. Pa jako što kaže, ima ono, poslije se dosta, uvijek vjerovatno i ostane. Evo, papirke su se malo poravile, repa je krenula, bit će. Ja rekao, sluša je bila, pa vjerovatno je uticala na sve. Jeste, u nas je ovdje zemlja baš porozna, propane tu odmah voda. Ali eto, dragi Bog, da ovo je bilo jedno, nekoliko puta on je kiša. Sad u zadnje vrijeme, baš mjesec i po, ali je prošlo sve bilo. Što je bilo, bilo je. E sad se podotavilo tu hladu, bilo od žita. I malo je to krenulo, opet dobro. Ja sam zadovoljna. Što god, ali ova dragi danima, kažem kako oni u zgradama bolan, hajde ne skirajte se. Ja. Ni ci oni ništa, pa jedu živi. Tolike zgrade. Ja. Nemaju ni kokoši, nemaju ni ništa. Mi nemamo kravi, neobično bilo bi dišti zgrada, ali nema ko. A imali ste li prije to sve? Ja sam od tu kuću napravila, buna.
odhrani krav, prodao, odhrani bika, prodao. Popriješ je smetala i sedam bola, ja sam izvodio. Svašta, svašta, on kosi po vezu, onda vlači hrani, ma nismo Bog zna imali, onda oni se... Ja nisam dao da hajvan gladio je. Nako si dojen, sposa. A imali puno, jel, bikova? Ma najma, uvijek smo jednom, dva, po dve krave smo. Dvoj tro imamo, svaki god ne prodamo, postojamo para. A on nije nikad pio ni pušio. Ni cigaru, ni pivo, nikad nije. I to mu je bilo obećanje koje mi ispunio. To prije udaje, jel? Svaka, svaka. Strah mene bilo. Strah mene bilo, bolan onaj pijanico, šta u mene, niko nije pio ni pušio. I eto, hvala Allahu dragu, i on je održao riječ. Nije ono ko što kaže da se ne nakači, jel da ne daj Bože? Ma ja, no, neko se pokvari u zadnje vrijeme, neko nekad, ne on... Bio je prilično dobro, vrijedan. Znači sluša ako što kaže, eto, od mladosti pa do danas. Sluša, ja sam bio i ljut. Maj, tako. Ali sve podnošljivo, alhamdulillah. Izvini, samo imaš ovdje komarca, uješete, a... Vidim ja koliko sam meno, još sam doma. Šta neće ćeš... otrov na otrov, nema na mene. Nije draženo onaj, hajde bolan komarte, kaj neće otrov otrov. Ja. I uvijek uvijede... Jel uvijek on ovako daje komplimente? Uvijek, uvijek nema tu... I stršljen ako uvijede ništa. Jel da, neće ništa. Ma bude crvena. Nek ona ne iskušava, jel da? Nek... Bolje. To za mlađe. Znači, tako, ko što kaže, evo, bio ljut u mladosti, ali se smirio sad, jel da? O, ima toga i sad. Ima i sad toga, sam natrpao na kuvreća, ona, svaštara. Samo... Ona priča, kažem, ja opet sam danas planirao to i to, nema. Ja naređujem neke poslove, on nekad sluša, nekad ne sluša, ali dođe na red opet, hvala Bogu. Jel opet na kraj bude ono, jesam ti rekla? Ja. O koliko će naredao, koliko će strahota. U mene kuća svod put, tam, kod god to, kuća ko na smećištu. Što, neka, i onda neka dođe po trijebi. Pa dođe na red neka. Pa dobro, to on sebi vjerovatno zapiše kad će, šta će, jel da? Neće ništa da završi. Neće ništa da završi, sve ništa razvrši. Evo, počeo i ostavi. Neka. Ja sam uvijek bio pod depresijom. Kaže depresija. Uvijek sam nešto kontrol, šta ću na poslu, šta ću ovdje. Nikad nisam, jedno ono što spavam. To nisam mislila. Kaže depresija, ja to ne znam šta je. Ja sam stalno bio u poslu. Ja, valjalo razmišljati, ko što kaže, o porodici, o svemu i... Ma kad sam 20 kila elektrode potrošio prošle godine, kuće šmedeje. Vidiš da mi to svoj... 20 kila valja potrošiti, vidiš kapim, sve se na to novo pravi. Izvario tu štalu, sve, nemoj se ovce tu... Ovo je ovdje dva pakle. Ja vam to sve železo okolo napravo, ali nažalost sad... Sve železo, konstrukcija i to. Ne, on baš spreman plaho da radi. Podarali mi kerovi 2012. 9 rovača. 5-6.000 štete je bilo, nijesam dobio ništa, nijesam mogu dobiti. Tužio se 4 godine, ne mere pošten čovjek, ne mere dobiti ništa. Nažalost, ja. Nažalost, tako. Nažalost, tako. Ja govorim ono što je, jer ja sam to proživio. Zato se Šovan je vredio 600 maraka, vegetarijanaca. Ništa znači štete ti nisu namirili, samo... Ma kakvi, od ukata našao je 4 godine ganju, jer sam platio 500 maraka. Troškove i ono i... Bili smo malo i krivi, šta ćeš onaj... Odmaknuta je bila objekat i sad noć kad uđe životinja razvali drvo. Yeah. Bili parmaci neki. I oni su podarali, šta ćeš malo... On preskoči. Ali bilo pa prošlo, nikad se ne spomenu. Ako se kaže nastavi se, jel da? Nastavi se opet, tu naše dijete ima volju to da radi, ne mereš ga sturiti, ne bi ja to dao, ja sam volila da on negdje za kompjuterom, da on negdje, ali ne mere, on ima i kiču bolesti. On ima volju to, on ja, da nije mogu ostaviti to, ni kamion, on je bio na kamionima, pa ne može. I onda hajde on se ovo predu, hajde mi da ovo zemlje malo usput da se to... Evo, iskoristi, mi imali, pa ćemo malo pomoć, ja, pa ćemo... Evo ovo tamo. Ja. Pa neka kad ima volju, ko što kaže, nek čuva, pa pustili nek brine, smo ga ja. Ništa, eto sad imamo ja. Četvero nešto pa malo. Pa nisam tamo. Ja, nakosim ili nešto. Ja, da, on nekad ja, nešto ma priđe u pomoć, ali on ne da, on hoće naš sad kubek da štiti. Ja.
da odmorajte se, dosta je radili ste. A ne, ja sam još sposobni od njega. Ne zabalani, što je babo tu radio, što iđi njem reci. Ja kad ne mogu... Ali neke mora se malo, jel da, da se, ko što kaže, malo razbistri i mozak. Moram, ja sam naučio, nisam tri dana, za 40 godina bio godinu na bolovanju. 40 godina, to nije ništa. Onda sam infarkt imao, uhovnicu urlo, nisam u vojsku išao preko skracije, vršio, sad uho zdravo. Toliko je srce bilo jako da je izbacilo. Tu kao odrešni ventil bio, šta je drugo? Gnoj je izlazio, sad nema ništa. Potpuno zdravo, išao u gradinu, snimao i me nalazi. Ali što budete montirali, nemojte što ne veljo, ništa pisao. Ma samo ti... Pa eto, ko što kaže... Ja sam ne bojim, mene sam telefonom nazvali. 2,5 sata sam ja pričao. Vidite, je bil radio u nekoj organizaciji ovoj vanrednoj, rekao, ne mogu, ja sam imao infarkt. Vidite, ako ikad budeš, ako eto imaš moj broj, zovne kad god hoćeš. Da ste sad, vi meni živi i zdravi, ovako vrijedni još puno, puno godina. Yeah. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.